214 građana opštine Stara Pazova ispunilo je uslove po prvom javnom konkursu Ministarstva rudarstva i energetike i lokalne samouprave za dodelu bespovratnih sredstava sa ciljem poboljšanja energetske efikasnosti u porodičnim kućama i stanovima. Potpisivanje ugovora sa građanima za zamenu stolarije, kotlova za grejanje, fasade i krova počelo je danas. Mnogo mi znači i zahvalila bi se opštini novim subvencijama. Radit ćemo parno grejanje. Inače, do sad imamo grejanje na peći, na gas. Naravno da je značajno. Šta ćete konkretno raditi? Pa, pitanje je kotao za grejanje. Pa, mnogo mi znači jer sam ja tu u stvari za moju majku koja je stara i ovo će značiti da ima ujednačeno grejanje. Jer naš kotao je star 30 godina, tako da je ovo dobro došlo. Sami ne bi mogli da promenimo i tako da je evo prilika da ona konačno dobije grejanje kako treba. Za primjenu tih mera opština Stara Pazova i Ministarstvo rudarstva i energetike izdvojili su 20 miliona dinara. Maksimalno učešće lokalne samouprave i države je do 50% ukupne vrednosti radova po prijavi sa uračunatim PDV-om, a ostatak finansiraju sami građani. Mislim da mi kao opština smo zaista uspeli da maksimalni iznos od 10 miliona, učestvujemo sa 10 miliona mi, sa 10 miliona ministarstvo. Tako, ako uporedimo to da je i Beograd na isti način sa 10 miliona učestvujemo, onda to govori koliko je to značajno, koliko smo mi maksimalno napor učinili da što više sredstava izdvojimo. Mislim da će u narednoj godini to ići mnogo lakše i bolje. Naravno, ta energetska efikasnost je jako važna. Mi smo svi svedoci kad se nešto uradi na našim kućama da je to mnogo manja potrošnja energije. U ovoj sada eri krize energije bit će jako važno. Očekujem nastavak ovog programa. Finansijska podrška domaćinstvima u procesu energetske tranzicije biće nastavljena i u narednom periodu.